Hvala, dragi gosti, dragi članovi Narodne stranke. Ja ću govoriti nešto malo kraće od gore. Najpre, čestitao bih svečarima, čestitao bih novoizabranim članovima Gradskog odbora u Novom Sadu i čestitao bih i Narodnoj stranci, takođe današnjem svečaru, koja je doživjela da ima formiran drugi po veličini gradski odbor u Srbiji i da ima gradski odbor za koji duboko verujemo da će biti onaj koji je sledeći na velikom derbiju nas i njih. Prvo poluvreme smo možda izgubili, ali drugo poluvreme ovde kada budemo igrali dobijamo. Obratit ću vam se sa dve impresije, sa dva aspekta. Danas sam probao da izbrojim koliko godina bavim profesionalno ustavnim pravom, pa sam se zabrojio i onda sam rekao nemoj da brojiš, dovoljno dugo se baviš. I pre nekog vremena pokušao sam da napravim jedan naučni rad, koji bi trebao da bude stručni rad, objavljen u stručnim pravnim časopisima, a tema bi otprilike bila da okarakterišem ili tipologizujem vlast, današnju vlast u Srbiji i po horizontali i po vertikali. Pa sam neke od tih karakteristika pobrojao, zapisao i stavio sebi na papir. Ta vlast, na primer, ako reč o zakonodavnoj, predstavničkoj, najviše vlasti koja predstavlja suverena, svoje građane, ume da podnese preko 1000 amandmana na predlog vlade, predlog zakona od vlade koja proizlazi iz te iste i naravno iz te takve većine, političke većine. Da bi na kraju, kada se svo vreme za raspravu potroši, oni amandmane povukli. To je vlast u kojoj je jedno lice, žrec, najviši žrec te vlasti, koji vrši funkciju predsednika Republike, umesto intervjua daje monologe. Na kraju svakog monologa posvađa se sa svojim narodom, zato što mu narod ne valja. To je vlast u kojoj ministar spoljnih poslova ne zna jedan strani jezik, ali bez bilo kakvog problema, bez ikakvog stida zna da otpeva pesme i na turskom. To je vlast u kojoj ministar, koji treba da se uhvati u koštac sa kriminalom, sam čini kriminogeno dela, sam čini krivično delo plagijata svog doktorata. Ni lokalna vlast nije bolja. Naravno, svi oni potiču iz istog legla. Imamo lokalnu vlast koja na dolazeće novogodišnje praznike, odnosno za nadolazeće novogodišnje praznike, kiti našu prestonicu na septembarskih plus 30 stepeni, čak 2 meseca, odnosno, pardon, 2 godišnja doba pre nego što će praporci da se čuju. I na kraju imamo još jednu lokalnu vlast o kojoj je Bora govorio, koja bi želela da uništi jedan od spomenika, jedan od živih, živućih obeležja grada Novog Sada, gde se život neprestano odvija. To je ova vlast u Novom Sadu koja bi htjela da sruši Spens. Do kakvog sam zaključka mogao doći kada sam ovako poređao ove elemente vlasti? Najpre, ono što bi bilo najrealnije, ovakva vlast bi morala sigurno da je opisana u literaturi, ali ne u stručnoj, nego u literaturi koju je pisao Orwell, Edgar Allan Poe, možda u najboljem slučaju i Jovan Sterija Popović ili Nušić. Nažalost, ta vlast je živa, ta vlast je ovde realna.
Pre godinu dana formirana je Narodna stranka. Pre godinu dana udružili smo se da bi učinili nešto protiv ovakve vlasti. Pre godinu dana krenuli smo u nešto što danas izgleda tako da zaista možemo da kažemo da kod nas se borimo i obavljamo zadatke zajedno, rame uz rame, i otac i sin, i mati i ćerka, i 3 generacije u jednoj porodici. To znači da mi imamo onu snagu koja je nepotkupljiva. To znači da oni nemaju para da nas kupe za bilo kakvu izdaju, i to znači da mi nismo ovde zbog para, nego zbog slobode i zbog Srbije. I napokon u ovom svečanom trenutku moja impresija sa štandova je: što smo mi glasniji, oni su tiši. Što smo mi uspravniji, oni češće pogledavaju u zemlju. Što nas više sunce obasjeva i što nas više napolju ima, to oni sebi traže senku ili mrak. Narodna stranka, i to ću završiti, ima nekoliko bitnih osobina. Jedna od tih osobina je posvećenost. Za godinu dana mi smo praktično došli do 100-ak odbora. Narodna stranka ima još jedan politički važan element, jednu važnu osobinu. To je koalicioni kapacitet. Naravno da bez Narodne stranke ne može biti svenarodnog pokreta koji će ovu vlast zbrisati. I napokon, Narodna stranka ima još jednu karakteristiku koja možda do sada nije uočena, ja je duboko osjećam, uočavam i očekujem da će u skoro vreme se pokazati. Narodna stranka ima jedan komunalni kapacitet. Komunalni kapacitet je osobina Narodne stranke da ovi pacoliki karakteri koji su zauzeli državne institucije i koji su se razmileli po našim životima, budu vraćeni u kanalizaciju odakle i potiču. I naš poslednji zadatak pre rekonstrukcije institucija naših biće da te otvorene kanalizacije dobro zabetoniramo, da oni nikada više ne ugledaju svetlost dana. Živela narodna Srbija!